Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak ribe i to za mesec novembar, znači ukoliko je vaš znak ili podznak riba ili imate mesec u ribama, ovaj video može biti za vas. Dragi ribe, prva karta Uncharted Sea, znači neobeleženo more, neobeležena teritorija. Ovoga meseca mislim da ste, da kažem, u nekoj energiji, nešto se dešava sa čim nemate iskustva, nešto novo, neko mesto gde ranije niste bili i potrebno je da vidite kako ćete, na koji način, možda neka potpuno drugačija situacija u vašem životu, kako ćete i šta dalje. Pa onda ovde u produžetku imamo kartu gde kaže taking risks, znači važno je da rizikujete, da proračunato rizikujete sa ovom kartom, jel? Mislim da i treća karta je karta crvene boje, crvene svetlosti, kaže bezbednost, snaga i moć, znači nemojte da brinete, negde zaštićeni ste, slobodno možete da preuzmete, proračunati rizik, ne znam o čemu se radi, vidjet ćemo šta će tarot da pokaže, ali nekako, znači, dešava se nešto novo za vas i osjećat ćete se u nekoj situaciji kao da nemate tog iskustva još i, znači, mislim sa ovom kartom, jel, stičete novo iskustvo, naravno, nekad se stvari dogode po prvi put, što je okej. Sa ovom kartom hoću kažem da negde možda treba da pogledate i ispod površine, dublje, kako da kažem, koja god da je situacija, drage ribe, u pitanju, da li je osoba, da nekako pogledate stvari, da ne posmatrate stvari samo površno, nego da možda potražite neke dublje uzroke, jer more je duboko, more nije samo površina. Vi ste na površini, ali možda treba pogledati dublje vezano u uzrok i posledicu. Ok, sad ćemo ove karte malo da rasvetlimo, dragi ribe, odnosno da vidimo kako se tarot uklapa, nećemo ništa da... Ok. Znači, ribe, ovu ću kartu da stavim isto, da, ovo je pozitivan preokret u životu, nešto se novo dešava za vas, dragi ribe, ali je pozitivno i vi idete napred, ostvarujete uspeh ovde sa kartom kočije, mogla bih da ređem ove druge karte dok pričam. Znači, točak sudbine zaista donosi pozitivan preokret u vašem životu, dragi ribe. Sa kočijom mislim da sledite svoje zadovoljstvo i da konačno ostvarujete nešto što ste želeli, radite na ostvarenju vaših želja, ciljeva i to ostvarujete sa trojkom štapova. Mislim da vam sudbina ovog meseca, znači, donosi ostvarenje neke vaše želje, nečega što ste želeli dugo vreme, na čemu ste radili, to se ostvaruje, međutim, to je sad za vas potpuno novo i lepo je, ali jeste novo, nikad pre tu niste bili. Sad ćemo malo da rasvetimo te karte, da vidimo možda o čemu se tu radi, dragi ribe. Evo još jednom da promešam. Ribe. Kočija jeste uspeh, evo i ovde imamo kočiju, fenomenalno, znači o čemu god da se radi za vas, ne znam, šta god da vam je u fokusu, financije, posao, ljubav, možda upoznate neku novu osobu, započinjete novu vezu, možda započinjete neki novi posao, možda negde, ne znam, neka želja vam se, dragi ribe, ovde ispunjava i vodi vas u potpuno neki novi način života sada, što je jako lepo. Imam ovde kraljicu pehara koja govori o tome da treba da vodite računa o sebi, da budete nežni prema sebi, da negujete sebe, da budete blagi prema sebi, da negde
kroz sve ovo čuvate sebe, s tim što kraljica pehara jeste negde kraljica vode, kraljica mora i mislim da u tom kontekstu ovde kada se nađete, ovo je nešto novo u vašem životu i možda ne mislim da ćete se uplašiti, ali savjet je negde sa kraljicom pehara, ako se nađete u novoj situaciji gde negde nešto što ranije niste imali, gde niste bili, poslušajte vaše srce. Znači, ako vam treba odgovor, ako vam treba savjet sa kraljicom pehara, savjet je ono što vam kaže srce, to poslušajte. Imamo ovde kartu kočije, znači dobijate ovde ostvarenje, uspešno ostvarenje vaših ciljeva, ali i vaših želja, ali znači nastavljate da radite i dalje na ostvarenju uspeha na nekim sledećim, da kažem, kako da kažem, nije ovo totalno ostvarenje, možda je ostvarenje jedne stvari, ali vi želite za sebe i druge stvari, nastavljate da radite na tome. Kočija donosi uspeh u svakom pogledu ovde, ribe, stvarno sjajne karte. Ovde sa kartom koja kaže da je potrebno da rizikujete, imamo devetku pehara, imamo kartu smrti, imamo maga. Ako ste duže vreme bili single, dragi ribe, sa devetkom pehara i bili ste zadovoljni, možda je vreme da napravite korak, možda želite vezu i u tom smislu pravite korak ka novoj vezi, ka nekoj novoj osobi ili uopšte korak ka upoznavanju neke nove osobe. Ovde imamo kartu smrti koja donosi kraj neke stare faze, nekog starog ciklusa i početak nečeg novog u vašem životu i karta maga koja označava početak novog, i možete stvarno da ostvarite sve što želite, drage ribe. Sada ćemo ovde da vidimo, ovde izvukla sam dve, izvadit ću dve. Ok, sa devetkom pehara, znači, mislim da je važno da se, znači, koncentrišete na vašu sreću, na vaše zadovoljstvo, da ne gledate više u prošlost, u ono što je bilo. U prošlosti ste definitivno sa kartom smrti imali neko razočarenje i razočarenje vam je negde, kako da kažem, toliko je bilo, ne samo razočarenje, nego i tuga zbog nekog gubitka i to je toliko bilo snažno da uopšte dugo ste gledali samo u to. Niste mogli da pomerite fokus na ono što je dobro u vašem životu, na dobre stvari koje imate, sigurno ih imate i tad ste ih imali. Mislim da karta smrti ovde donosi promenu fokusa vašeg. Znači, završavate sa prošlošću, prihvatite da to negde, što je bilo, bilo je, od toga čega više nema, to je tako. Odlučujete negde da se fokusirate na ono što imate, kad negde usmerite pažnju na dobre stvari u vašem životu, te dobre stvari se na neki način umnožavaju, i mislim, znači, da gledate u pozitivne stvari ovde, ovu tugu otpuštate i to vam zaista ovde donosi mogućnost i nov početak, može biti vezano za ljubav, bolje se povezujete sa ljudima, ovo je i više se i družite i lepo vam je i uživate u društvu i može biti, znači, nova osoba u vašem životu, dragi ribe, sa kojom vam je lepo, sa kojom imate harmoničan odnos, sa kojom možda ako želite brak možete da imate i brak i porodični život. Znači, ova kraljica mačeva još jednom, znači, kao i karta smrti, prekida sa prošlošću i fokusira se na budućnost. I na kraju krajeva, vi sa magom i sa četvorkom mačeva, to je nešto što želite da ostvarite za sebe i sa kočijom radite na ostvarenju toga, vredno radite na ostvarenju toga. Ok, u ovom trećem redu imamo, znači, kartu moći, snage i, da kažem, osjećaja da ste bezbedni. Imamo trojku mačeva.
Pre bih rekla da je ovo isceljenje vašeg srca ovde i da negde kada iscelite srce vraća vam se vaša snaga, vraća vam se moć, da kažem budi vam se ovde nada, inspiracija, motivacija, da zaista možete u životu da imate ono što želite. I imamo peticu štapova, dragi ribe, koja ovde govori možda o nekoj vašoj potrebi koju imate da se poredite sa drugim ljudima, sa drugim osobama. Mislim da je negde to isto vezano za vaše osjećanje sigurnosti. Jer negde, dragi ribe, kada znate da ste snažni, da ste moćni, da ste bezbedni, da ste sigurni, vi nemate potrebu onda uopšte da gledate u druge, da se poredite. Vi tada znate, kad ste na mestu snage i moći i sigurnosti, vi znate da nemate konkurenciju i da apsolutno sve što život je spremio za vas, sve što je najbolje za vas, što vam dolazi u vašem životu, dragi ribe, šta god da se desi, neće vas zaobići. Ali to znači možete da toga budete svesni samo kada ste na mestu snage, moći i sigurnosti. U suprotnom, kada ste povređeni, tada sumnjate, tada se upoređujete sa drugima, tada se nadate, a nada može da bude i negativna, jer kad se nadamo, nadanje donosi još više nadanja, a kako da kažem, a samo ostvarenje se odlaže i odlaže i odlaže. U tom kontekstu mislim da ovde zvezda donosi, znači, isceljenje negde vaše nesigurnosti, nekih vaših povreda, vezano za vaše srce, za vaše biće, isceljenje i donosi vam taj osjećaj vere, da ste podržani, da ste moćni, osjećaj samopouzdanja i poverenja u sebe, osjećaj znači da ste podržani, da ste moćni, da ste snažni i da zapravo nemate konkurenciju, da su svi ljudi tu oko vas da bi vas inspirisali da budete najbolja moguća verzija sebe, drage ribe. I ovde imamo kartu umerenosti koja jeste karta isceljenja, imamo kartu snage koja jeste karta takođe i ozdravljenja nekog fizičkog zdravlja. Karta snage govori o potrebi da, kako da kažem, vredno radite, da budete uporni, da budete istrajni u ostvarenju vaših ciljeva, da budete disciplinovani, da budete uravnoteženi i da budete dobri, ljubazni. Mislim i naravno govori o tome da imate snagu i moć u sebi, da se suočite sa svim izazovima i da ih uspešno savladate. Sa peticom štapova imamo papu koja je takođe karta petice. Mislim da je ovo neka, znači, promena, drage ribe, u vama, unutrašnja promena koja se događa. Imamo i kartu smrti i ovde imamo peticu. Petica jeste broj promene. Znači, mislim da se menjate na bolje. Mislim da negde stičete mnogo više samopouzdanja, mnogo više hrabrosti, mnogo više poverenja u sebe i čak samopoštovanja. Mislim da učite neke važne lekcije ovoga meseca sa kartom pape i hoću da kažem i sa kartom snage i sa kartom pape budite blagi i nežni prema sebi u ovom procesu promene vaše unutrašnje, u procesu isceljenja, u procesu tog čišćenja slike koju imate o sebi. Znači, nemojte, ako vidite na koje sve načine sebe sputavate, nemojte da sebe previše kritikujete, znači budite blagi i nežni prema sebi, pokažite sebi ljubav prema sebi, dragi ribe. I ovde u posljednjem redu ovo su pozitivne stvari bez obzira na sve, znači bez obzira na to kakve su karte, ovo je pozitivan ishod, 10 štapova,
je karta koja govori o tome da ste pri kraju ciklusa, da je ostvarenje nečega što želite. Tu na karti piše afirmacija: volim i brinem o sebi i stavim sebe na prvo mesto. Sa ovom kartom, znači, važno je da se negde rasteretite, da ako se previše opterećujete, ako preuzimate previše odgovornosti, podelite odgovornost drugima. Znači, ovo je karta gde zaista ne treba da se podmećete, stavite sebe na prvo mesto, znači ljubav prema sebi, drage ribe. Imamo dvojku novčića ovde. Sa ovom kartom uspešno možete da se suočite sa svim izazovima i preprekama i da ih uspešno savladate. Ovo je karta koja govori o tome da ovog meseca, znači, važno je da imate smisla za humor, važno je da na neki način balansirate kroz život, da budete fleksibilni, da budete čista srca poput dece, da na neki način, hoću da kažem, dolazite do kreativnih rešenja. Da kažem, budite čista srca poput dece. Ovde imamo kartu cara i šesticu pehara. Car donosi naravno jednu stabilnost, sigurnost, sigurni ste u sebe, imate autoritet, osjećate se zaista kao da upravljate vašim životom, što i upravljate, jel? I negde car donosi potrebu da stupite u akciju, znači vredno radite na ostvarenju vaših ciljeva, drage ribe, i onda imate pozitivne rezultate, pozitivan preokret u vašem životu, znači pozitivna sreća. Može biti i preokret u odnosima i u poslu, čemu god ovde da se radi. Može biti i neka pozitivna slika o sebi koju imate sa šesticom pehara. I sa šesticom pehara rekla bih da možda negde uz zvezdu neku inspiraciju za uspeh tražite u pozitivnim sećanjima u prošlosti i to može da vam posluži. Sad ćemo još i ove karte da rasvetlimo. Znači, imamo devetku štapova, kralja pehara, asa štapova, s asom štapova i šesticom pehara. Ovo može biti nov početak vrlo strasne ljubavi, vrlo strasne veze, i to sa osobom koju negde osjećate kao da vam je srodna duša. Znači, srodna duša, drage ribe, dolazi u vaš život, dolazi kada ste vi stabilni, kada se osjećate sigurno, kada ste izbalansirani sa ovim kraljem pehara. Ako je to nova osoba, ovo je osoba stvarno toplog srca, koja je stabilna, koja želi da sa vama podeli ljubav, ne samo da od vas nešto dobije, uzme ili da vas na neki način iskoristi. Mislim sa devetkom štapova da treba u odnosu da postavite jasne granice i da ne treba da se, kao sa desetkom štapova, znači ipak stavite sebe na prvo mesto, nemojte se podmetati, znači vi ste odgovorni samo za sebe, dozvolite toj drugoj osobi da bude takođe odgovorna za sebe. To je to, znači svašta se ovde nešto dešava. Imate svakako sa dve karte kočije ogroman uspeh o čemu god da se radi i imate ovde mogućnost za novu vezu, za novu lepu ljubav. Drage ribe, negde je važno da radite na vašem samopouzdanju. Ovde stvarno mislim da je važno i da se ne poredite sa drugima, znači te neke nesigurnosti je važno da iscelite da biste bili, znači, na mestu ravnoteže, jer sa mesta ravnoteže privlačite osobu kakva vam zapravo odgovara. Tako da ja vam stvarno želim jedan divan mesec novembar, prepun ljubavi, radite na sebi, želim vam puno uspeha, hvala vam na pažnji i vidimo se ponovo u sledećem videu.